Novi trener u fudbalskom klubu Radnički je Dragoljub Bekvalac, sa kojim je postignut dogovor da u poslednjih 6 kola predvodi kragujevački tim u nastojanju da sačuva superligaški status. Iskusni stručnjak je apsolutno svestan težine predstojećeg iskušenja, a takva vrsta posla nije mu strana, što je takođe uticalo na odluku o njegovom imenovanju. Da nije tako nezgodno, verovatno ne bi ni bio ja pozvan. Tako u neko poslednje vreme sve posle koje radim dobijem u najnezgodnije vreme po te klubove. Ali eto, uvek se nekako posreći, pa to bude do sada uspešno, nadam se da će i ovoga puta biti. Kako je istakao Milenko Marjanović, predsednik Radničkog, želja je bila da se svojevrsnom šok terapijom izazovu pozitivni efekti u igri i ostvarivanju krajnjih rezultata u situaciji kada svaki osvojeni bod ima izuzetno veliku važnost. Naš izlaz iz krize je upravni odbor ocenio da treba da napravi jednu šok terapiju i to je pao predlog da Dragoljub Bekvalac bude trener narednih 6 kola i mislim da ono što imamo kapaciteta unutar kluba i oko kluba, mislim da će pokušati da svi skupa zajedno da nađemo taj izlaz iz ove situacije i mislim da bi svi skupa trebali da očekujemo da će ipak Radnički opstati u ovoj Superligi. Ma koliko to želele pristalice Radničkog, za kratko vreme ne može se mnogo toga promeniti u igri, što u ostalom konstatuje i novi šef stručnog štaba. Suviše malo vremena da bi trener bio neki veliki faktor u narednim rezultatima. Sigurno da ja ne mogu napraviti sad neku igru i nemam čarobni štapić da to sad uradim onako kako bi možda radio da je pripremni period, ali ću se truditi da prvo ja uradim maksimum onoga što znam i umem, a isto tako tražim to od fudbalera. Došao sam ovde da ne kažem nemoguću stvar, nego da učinimo moguću stvar, jer sasvim je moguće, izvesno da Radnički može i mora i treba da ostane i nadam se da će ostati u ligi, a jedan od razloga upravo je ta što verujem u te momke, gotovo sve fudbalere poznajem. I verujem u njih, verujem u fudbalski Kragujevac i verujem u publiku koja dolazi na stadion u velikom broju, jer bio sam u situaciji da igram pred 5-6 hiljada ovde navijača i znam koliko oni znače, koja je to podrška fudbalerima i jedna prepreka gostujućoj ekipi. I kad se to sve sabere i stavi plus minus, mislim da je sve u plusu za to da će Radnički naredne godine biti član naše elitne lige. Bekvalac će na klupi kragujevačkog tima debitovati u subotu, kada će se Radnički od 16:30 u utakmici 25. kola na stadionu Čikadača sastati sa Jagodinom. Prilika za osvajanje odlučujućih bodova za opstanak u Superligi koja se ne sme propustiti. Utakmica 25. kola. Radnički Kragujevac, Jagodina. Subota, 27. aprila od 16:30 na stadionu Čikadača. Ulaz slobodan. Budi Kragujevčani, navijaj za Radnički. Pomoćnik gradonačelnika Kragujevca za sport Jovan Pavlović Bojagđić priredio je svečani prijem za realizatore Badminton Girls projekta, koji je proglašen u odgovarajućim međunarodnim forumima za najuspešniji u toku prošle godine. Osnovna zamisao projekta bila je da se ovdašnjim mladim badminton igračicama omogući napredak kroz zajednički rad sa najtalentovanijim devojčicama iz Austrije, Mađarske, Bugarske, Rumunije i naše zemlje. Na konferenciji koja je proteklog vikenda održana u Bratislavi, realizatorima projekta koji se već 2 godine sprovodi u Kragujevcu u sajedstvu klubova Ravens KG i Beogradskog Klira i praktično je uručena nagrada koja će predstavljati veliki podstrek za dalje.
priznanje znači mnogo, zato što dolazi iz Zapadne Evrope i iz krovne institucije Evrope. Za nas je glasalo 10 žena u radnoj grupi, žene u badmintonu, badminton Europa, i sve su žene iz Zapadne Evrope, iz velikih badminton sila. S druge strane, naša ideja je bila da naše najkvalitetnije devojčice, jer imamo jako velike talente, povežemo sa regionom prvobitno, kako bi ne samo igrale protiv njih kada mi izađemo napolje, nego i mogle da treniraju i imale znači bolje uslove za rad ovde. Veliko priznanje za Kragujevac, za Srbiju i za kompletan badminton. Mi smo sigurni da dosta znači, sada nam ovo priznanje daje dodatni vetar u leđa i potvrdu tog kvalitetnog rada, jer se zaista potvrđuje da te učesnice kampa su i zaista imali na narednih godina dana kvalitetne rezultate u juniorskim kategorijama. To potvrđuje i naše učesnice iz Srbije koje su i ovde prisutne, a takođe učesnice recimo iz Mađarske i Austrije koje su u proteklih 6 meseci osvajali značajne priznanja i medalje na internacionalnim turnirima. Ponešeni odličnim iskustvima iz prethodne 2 godine, kao i značajnim takmičarskim rezultatima kojima su doprinjeli organizacija Girls projekta, dogovoreno je da se treći po redu ovakav skup u Kragujevcu održi u periodu od 12. do 17. avgusta, uz nadu da će opravdati prethodno dobijenu nagradu i samu realizaciju izdignuti na još viši nivo. Može biti samo jedan. Aktuelni šampion Srbije, ekonomac i pobednik kupa Marble Intermezzo u završnoj borbi za prvi ovosezonski trofej na domaćoj futsal sceni. Finale Kupa Srbije, sreda 24. aprila 19 časova u hali Jezero. Večiti derbi. Ekonomac Marble Intermezzo. Kragujevac je danas u znaku finalne utakmice Kupa Srbije u malom fudbalu, koja će se od 19 časova između Ekonomca i Marble Intermezza odigrati u hali Jezero. Aktuelni šampion Srbije Ekonomac za sada nema trijumf u takmičenju za kup, a dodatni motiv, pored toga što će igrati pred svojim publikom, predstavlja i to što je u prošloj sezoni poražen upravo od najvećeg rivala u odlučujućoj utakmici. U dosadašnjem delu sezone Ekonomac je ostvario 2 pobjede u prvenstvenim duelima, ali ti uspjesi ne moraju puno da znakše pred odlučujući meč finala kupa. Dobili smo ih 2 puta, međutim to ne mora ništa da znači. Finale je jedna utakmica, mnogo toga donosi, znači samim tim pehar koji nismo osvojili do sada, nadam se da ćemo uspjeti u ovoj utakmici. Pa znamo njihov sistem igre, sve nam je poznato, znamo njihove vrline i mane, sve smo analizirali i nadamo se da ćemo na terenu sve to da pretvorimo i u našu dobit. S obzirom da jedna utakmica odlučuje o nosiocu trofeja, onda je sve moguće i karte su potpuno otvorene. Trener Ivan Božović isključuje mogućnost bilo kakvog iznenađenja u taktičko-tehničkom odmeravanju snaga, ali veruje da je njegov tim zbog pojedinih prednosti bliži trijumfu. Kad jedna utakmica odlučuje konačnog pobednika, tu su sve karte otvorene. Mi zadnjih nedelja igramo znatno bolje od protivnika današnje, to je jedan od razloga. Drugi razlog, mislim da smo kvalitetnija ekipa i igramo prvi put do finale u Kragujevcu na domaćem terenu, tako da očekujemo bar regularno i suđenje, i kad to sve sagledamo, mislim da su se stekli svi uslovi da u tom finalu mi budemo konačno pobednici. Nema tu mnogo nepoznanica, nemoguće su iznenađenja, ekipa Marva će biti kompletna, znači u sastav se vraća Pršić, neizvestan je Bogdanović koji se nije pojavljivo zadnjih nedelja na treninzima i utakmicama Marva, ali mi smo se spremali tako da očekujemo da Marva dođe kompletan i da sve ono što bude potrebno uradimo na terenu da bi osvojili prvi ovogodišnji trofej. Adut Ekonomce je svakako dobra igra koju pruža u kontinuitetu, a pogotovo segment odbrane koji bi mogao da u velikoj meri doprinese da na drugoj strani napadači donesu željeni trijumf. Naša velika prednost je igra u odbrani, to smo zaista podigli na jedan veći nivo, igramo odlično u poslednje vreme, nadam se da ćemo to potvrditi sutra i da ćemo naravno realizovati naše šanse i da će napadači doneti titulu Kragujevca. Kragujevački tim potpuno spremno dočekuje prestojeći meč, bez bilo kakvih problema kada je u pitanju igrački kadar. Uprkos zgusnutom kalendaru takmičenja i učešću velikog broja igrača u akcijama reprezentacije, čini se da umor nije prisutan u velikoj meri.
potpuno kompletna ekipa, mi se čak nismo ni umorili onoliko koliko smo očekivali da će to biti obzirom na zgustu raspored poslednjih meseci i po dana, utakmice sreda, subota, tako da svi su spremni i mentalno i fizički, nema kartona, čistili smo te kartone, nema povreda, hvala Bogu, tako da potpuno spremni, očekujemo to finale. Meč između Ekonomca i Marbo Intermeca igraće se u hali Jezero sa početkom u 19 časova uz direktan prenos posredstvom interneta na stranici www.ipsport.net. Inače, ulaz u halu za sve posetioce bit će slobodan. Može biti samo jedan. Aktuelni šampion Srbije Ekonomac i pobednik kupa Marbo Intermeco u završnoj borbi za prvi ovosezonski trofej na domaćoj futsal sceni. Finale Kupa Srbije, sreda 24. aprila 19 časova u hali Jezero. Večiti derbi. Ekonomac, Marbo Intermeco. Košarkaši Radničkog od juče se nalaze u Laktašima, gde će sutra odigrati polufinalnu utakmicu završnog turnira ABA lige, u kojoj će im rival biti Beogradska Crvena zvezda. Početak ovog susreta zakazan je za 17 časova i on svakako da ima veliku važnost, jer će pobednik, pored plasmana u finale i mogućnosti da se bori za titulu prvaka regionalnog takmičenja, u narednoj sezoni igrati i u Evroligi. Za ovu priliku trener Miroslav Nikolić će moći da računa i na Matthewa Briana Emeninga, koji nema pravo nastupa u domaćem takmičenju, dok je preostali stranac Kyle Lee Wieser pre nekoliko dana napustio Radnički. Kragujevački tim je u dosadašnjem delu sezone ostvario nerešen skor u pobedama u duelima sa Crvenom zvezdom u okviru ABA lige. Poražen je u polufinalu Kupa Radivoja Koraća, kao i posle dramatičnih trenutaka u poslednjem meču domaćeg prvenstva u Beogradskom Pioniru. Prema poslednjim informacijama, Radnički je već obavio dva treninga u Laktašima, sve protiče u najboljem redu, a ono što je najvažnije jeste da su svi igrači spremni za predstojeću utakmicu.